Ja patim od obsesivnog kompulsivnog poremećaja, što je neurotični poremećaj koji nastoji da osobu koja boluje od ovog poremećaja tera da iznova radi jednu te istu ili više stvari, da ima ponavljajuće misli, osjećanja, ideje, ponašanja. Drugim rečima, moj život je zasnovan na sistematičnom paternu. Ali juče sam iskusio nešto što je nakon svih ovih godina odudaralo od mog šablona. Svako jutro se budim tačno u 6:45 minuta, pre nego što napustim svoju sobu, dodirujem 3 puta kvaku na vratima. Moram, to mi je ritual. Na mom putu ni stepenice, nikada ne stajem na posljednju stepenicu, jednostavno ne mogu. Pravim svoj uobičajeni doručak sastavljen od tosta, jaja i crne kafe bez šećera. Nikada ne jedem ništa drugo ujutru, samo te 3 stavke. Za to vreme za doručkom proveravam na svom laptopu lokalne vesti, kao i svaki dan. Ali ovog puta nešto je nedostajalo. Nisam mogao uperiti prstom na to šta tačno. Da li sam nešto zaboravio? Čudan osjećaj neugodnosti me je pratio sve do puta prema mojim kolima u garaži. Kada sam izašao iz kuće, zaključao sam vrata, ponovo otključao, zatim ih opet zaključao. Na putu do posla tokom vožnje nisam mogao da ignorišem onaj osjećaj da nešto nedostaje u mom šablonu. Šta sam propustio? Kako je uopšte moguće da sam nešto propustio? Nadao sam se da će posao da uradi svoje i da obriše taj osjećaj nelagodnosti, ali nije. Ostao je sa mnom i tokom čitavog dana na poslu. Napustio sam svoju kancelariju oko 6:45 minuta i krenuo nazad ka svojoj kući. Nakon 25 minuta od mog polaska sa posla do moje kuće, stao sam na crveno svetlo pred raskrsnicom. Ali kada se svetlo promenilo na zeleno, nisam mogao da ne osjetim ponovo tu čudnu senzaciju u sebi. Jedina druga osoba sa mene je bio taj čovjek u svojim kolima iza mene. Zasvirao je par puta kako bih krenuo, ali umjesto da dam gas i krenem dalje, spustio sam svoj prozor na kolima i dao mu znak da me zaobiđe, što je on i uradio. Nervozno sedeo sam u svojim kolima sa svojim znojavim rukama za volanom i dalje sam stajao na sred raskrsnice. Nešto je totalno pogrešno. Šta ja propuštam ovde? Dodirnuo sam sve u svojim kolima nadajući se da će mi time sama ideja doći u glavu šta propuštam. Pipnuo sam kontrolnu tablu, kožu na svojim sedištima, ručnu kočnicu, čak i krov. Ništa nije promenilo. Moje ruke počele su da drhte dok sam nastavio da se krećem kolima. Ovo nije u redu, ne sviđa mi se ovo. Kada sam bio ispred svoje kuće, parkirao sam svoj Mustang iz 74. godine u svoju garažu. Svoja kola perem svake nedelje, ali ne vikendom. Kola jedino perem napred i pozadi, nikada sa strane, makoliko da su prljava. Jednostavno, ne perem. Ali nešto je izostajalo u mojoj dnevnoj rutini dok sam prao kola. Ne, ponovo, prvo vesti, onda na raskrsnici, sada i ovo. Kada sam završio sa pranjem svojih kola, otišao sam do svog zadnjeg dvorišta. Kako sam otvorio svoju šupu, osjetio sam ponovo da nešto nedostaje. Ovo nije u redu, ništa nije kako treba da bude. Pao sam na svoja kolena i udario rukama o zemlju. Ustao sam i pogledao u jezero. Izgledalo je kao da me uvek smiri kada nastupi ovaj osjećaj nelagodnosti. Ali večeras sam samo želeo da legnem da spavam, da završim ovaj dan. Sljedećeg jutra probudio sam se u 6:45 minuta. Dodirnuo sam kvaku 3 puta i postarao se da nestanem na posljednji stepenik. Pripremio sam svoj doručak, tost, jaja i crnu kafu bez šećera. Upalio sam svoj laptop i proverio lokalne vesti. Još uvek nešto nedostaje. Bio sam ogorčen, nervozan i ljut. Šta može da nedostaje, prokleto? Žureći ka ulaznim vratima u besu, brzo sam zaključao vrata, otključao i ponovo zaključao. Zatim sam se odvezao na posao. Kada god sam pod velikim pritiskom, težim ka tome da imam što više posla. Znam, jako čudno, ali makar imam osjećaj nekog dostignuća, kao da sam nešto uradio kada završim posao. Završio sam u 6:45 minuta. Krenuo sam ka svojoj kući kolima.
Šta propuštam do vraga? Prilazio sam polako raskrsnici i na crveno svetlo. Hajde misli! Za to vreme jedan čovek je prelazio raskrsnicu prema svojoj drugoj strani. Zašto ne mogu prokleto da se setim? Čovek je okrenuo svoju glavu prema meni kada je video da mu kola prilaze sa preko 60 na sat. I ja sam ga primetio. Talas horora preplavio je moje lice kada sam ga video kako prelazi preko pešačkog prelaza na raskrsnici. Skrenuo sam kolima ka njegovom pravcu i užasan udarac sam čuo kada su moja kola udarila i prešla preko nesrećnog čoveka. O Bože, izleteo sam bukvalno iz kola ne znajući šta da radim. Čovjek je ležao dole na ulici u agoniji od bola, trzajući se ceo. Otvorio sam svoj prtljažnik i podigao povređenog čovjeka i ubacio ga unutra. U agoniji, kada sam ušao u svoju garažu i parkirao kola, postarao sam se da ih operem napred i pozadi. Strane kola nisu bile neophodne za oprati. Nakon što sam odvukao slomljeno telo do zadnjeg dela dvorišta, uvukao sam ga u svoju šupu. Unutra bilo je jako mračno, bilo je crnih kesa, blokova i električna testera. Nakon što sam izrezao njegovo telo na delove, stavio sam ih u crne kese zajedno sa blokovima. Sve što sam trebao sledeće jeste da kese bacim u jezero blizu moje kuće. Idućeg jutra, ustao sam u 6:45 minuta. Dodirnuo sam kvaku 3 puta pre nego što sam preskočio zadnju stepenicu. Dok sam jeo svoj doručak, tost, jaja i crnu kafu bez šećera, upalio sam svoj laptop i pretražio lokalne vesti. Na naslovnoj strani vesti pisalo je: serijski ubica kolima ponovo je napao. Nasmešio sam se. To je to. Konačno, natrag u normalu.